mislim da je to u stvari naša i putanja i ona je ciklična u vremenu, ali je zapravo ona se sastoji od toga, od te naše želje i naučenosti da žurimo u cilju postizavanja, a da uvek na kraju vlast zapravo kao gospodar naših života radi ono što hoće i da nas pre svega duhovno razodeva i da nas čini prosto nezaštićenim, nagim, a onda mi šta drugo možemo nego da skinemo gaće pred vlašću i da ih zamolimo da nam oprosti. Predstav se upravo bavi time koliko vredi unutrašnja sloboda i ta iluzija unutrašnje slobode ako nema čina, ako nema pobune. I koliko pobuna uopšte može bilo šta da promeni u situaciji kada deli i vreme i energiju i kada je ona samo pola, jer ova druga polovina uživa u svojoj unutrašnjoj slobodi. Tako raspolućeni zapravo ljudi jako teško postižu istinsku slobodu. O tome smo hteli da pričamo. Mislim, mi ne zaključujemo, mi postavljamo pitanja i prosto ja sam jako zadovoljan kako je večeras predstava disala sa publikom u meri jednog gorkog smeha, prosto je u pitanju jedna satira, jedna crna priča koja pokušava da se ruga našoj naivnosti kada je tema slobode u pitanju i zato smo pokušali da tim završetkom i songom koji nam je napisao Rambo Amadeus, da prosto stvari dovedemo do nekakve makar iluzije superiornosti u odnosu na temu, budući da se završava sve lakrdijom, koja naravno ne menja ishoda.